pozdrav ljudi moji, dobar dan i dobrodošli u novi klip. Mislim da naslov istog poprilično objašnjava stvari, tako da neću da zalazim dalje što se toga tiče. Evo smo na Navaku, tu je znači iza, na parkingu se nalazimo trenutno, a vozači i ostali takmičari polako kreću da dolaze. Ono kako će da se odigra jeste da se od 4 sata otvara kapija na Navaku, ubacuju se motori, tende itd. itd. Prijava ide, kotizacija i slično. U subotu ujutru imamo prvi trening, drugi trening kvalifikacije i trku. U nedelju imamo warm up i trku i to je to što se tiče ovog trkačkog vikenda. E sad, da ovo ne bi bilo previše dugo, pripreme za samu trku, trening i kvalifikacije će biti u jednom videu, znači part 1, to je ovo što sada gledate, a sama trka znači će biti u drugom delu. Tako da, na Instagramu sam objavio da, kažem, možete da zapratite Fucking Riders, ako već niste, Fucking Riders. Znači, tamo sam već objavio šta radimo za vikend i slično, tako da ukoliko želite da imate prve informacije o tako nekim stvarima i naravno za brutalan kontent, zapratite Instagram. I ništa, sad ćemo da zovemo Acu iz Motolanda da vidimo da li je došao, pošto on treba da mi doveze motor, pošto je ostao u BG-u da se sredi, itd. Kada budemo istovarili motor, objasnit ću vam sve kakva su pravila, šta mora da se uradi da biste učestvovali na trci i slično. Tako da, idemo dalje. Retard, brate, ispričao sve, ali nisam kliknuo snimanje, svaka čast. Nismo mogli da snimamo između 4 i 5 sati, nije bitno što. Tu je prijava, idemo sada da se prijavimo, da platimo kotizaciju. Nakon toga da završimo još neke sitnice oko istovaranja, znači da sredim stvari ispod moje tende. I onda nakon toga ide inspekcija motora i što se petka tiče, to bi trebalo da bude to. Tako. Samo da vam kažem da sam uspio da zaboravim produžni kabel. Ćao. Ćao. This is yours. Am I right? Zauzet je broj u formuli 6. Kako? 22 je zauzet. Prošavić, Miloš Popović. Ćao. Znači 22 i 222 su zauzeti. Šta možemo sad uradim po tako? Možda uzdeš 220, 122. Znači samo da moraš da ovdje piješ nulu. Okej, dolepit ću. Imam 22 spremno, ali nulu nemam. Za sutra može. Pa hoćeš 2222, pa imaš još dodan. Ne može, trocifre ne može, da? Da. Ajde nego 220. Hoćeš 220, 221? 220. Okej. Izvoli nešto kapta sa kacigom i sa motorom i ako dođe do proglašenja moraš kombinati. Paži. Živ bio, vrate moj.
E, živi je veliki porast. Da, da. Slušaj, ideja vožnje staze je da se ljudi solice, umere. Naravno, ja više ne vozim ovo na ulici. E, jedan kraj cijela jedan... ideja svega da, ovoga, da se mladi ljudi, mladi ljudi. Ne, ja kad sam prvi put vozio na ulici i kad sam video šta je staza, rekao sam, brate, se to je to, znaš, to je to, nema pojente, bukvalno. Redko kod ustane, redko kod. Mislim, ja skuter kući ako mi nešto treba za pogradu i to. To je druga priča. To je da, vrat. Ovo nema svrhe za pogradu. Evo smo ovde, kaciga je tu. Ovaj, skinuli smo dole korito. I idemo na inspekciju da se utvrdi da li je motor adekvatno pripremljen za trku. Nakon toga se vraćamo u boks i ono, trebalo bi ovo da se polako privodi kraju. E sad, kao što sam vam rekao, moramo da imamo štitnike dekli, sigurnosnu žicu, znači filter ulja je zaštićen, odnosno stegnut u slučaju da popusti vibracija. Takođe dekla kvačila, takođe šraf, odnosno čep od ulja je zaštićen sigurnosnom žicom. Ovaj, dole kadica je cijela u slučaju da iscuri ulje, da ne iscuri po stazi, tako da to je mu u suštini to. A vidi zalaska, brati. To je to. Da, skinuli smo nožicu i za petak mi smo gotovi. Pola devet? Pa 15 minuta oni kasne. Znači mi ćete tek za 10 minuta. Pa dobro, ajde onda pošto kasni naš trening, da kažem par reči, svetli. Svetli. Trenutno je rano jutro, 8 sati i nekih 15 minuta. Naš prvi trening treba da počne. Ja sam se malo uspavao, ali hvala bratu Aleksi što mi upalio grejače. Kaže, hvala što si mi upalio grejače, brat. Ja ću, ajde, ja jednako ne mogu da vodim. Tako da, to je to. Upalili smo malo jamakicu da se zagreje. Sipali gorivo. Rukavice, da, bez njih ne može, brat.
Ej, Kesiću, brate, uzet ću ti naočare, ovaj, ja ne znam gde su moje. A ne, Luka, ovo su tvoje, izvini, da. Sad sam... Bez. Može, dođem ti posle. Samo da kažemo par reči posle prvog treninga. Morala je kamera da bude na rezervoaru, pošto ne dozvoljavaju da kamera bude na kacizi. A i kada je bio tehnički pregled i kada su pregledali kacige, ja sam dao džokera, tako da na toj kacigi imam nalepnicu bez koje ne mogu da vozim, tako da ćemo ceo vikend biti sa džokerom, odnosno vozit ćemo džokera ceo vikend, tako da to je to. Samog treninga nisam vozio ceo trening, bio sam možda nekih par krugova na stazi, sve ukupno nisam bio ni 10 minuta. Rano je jutro, prvi trening je bio od 8:20, ajde ovako da gledate malo iza mene kako voze. Rekli su mi da sam vozio ok, međutim ja nisam nešto baš zadovoljan kako sam vozio, tako da nisam se naspavao nešto koliko bih ja voleo i kako bih ja voleo. Tako da, drugi trening je tek za 2 sata, malte ne, tek u 10 do 11. Pa vidjet ćemo kako će taj trening, u stvari ne, izvinjavam se, trebao je da bude trening, međutim to su ipak kvalifikacije, pa imamo još jedne kvalifikacije i trku. Tako da, to je to, čekamo da dođe Marijana pa se vidimo posle. Došao je deo ekipe iz Motolanda, znači Motoland Racing Team. Kad sam već kod toga, zapratite ih na Instagramu. I sad postoji aplikacija gde možete da vidite koja vremena ljudi trenutno voze na stazi. Naravno ja, pošto sam vozio, nisam mogao to da vidim. Tako da, rekli su mi svaka čast, ja sam bio u zonu kao dobro. Nisam skontao zašto su mi rekli svaka čast. Međutim, vozili smo 1:32, tako da eto, prvo neko zvanično vreme, da kažem, legit, u smislu da je mereno transponderom i slično, da nije, da kažem, mereno telefonom, pa da ima mogućnosti za greškom, tako da 1:32, ne znam zadnje tri cifre koje. Uglavnom, u odnosu na prvi track day gde sam vozio 1:40 i više od 1:40, ja sam prezadovoljan, tako da za prvi trening dečko koji je takođe ja sa kim sam u timu mi je rekao da se ne zalećem previše, zato što je ipak jutro, hladna je staza, odnosno asfalt, da ne bih pokidao gumu i slično, tako da sam vozio na nekih 70-80%. Nisam vozio kao na prošlom track dayu kao retard, zato sam i rekao da nisam bio zadovoljan kako sam vozio, ali eto, na kraju 1:32, sledeće su kvalifikacije, tako da vidjet ćemo kako će to da prođe. O, dobar dan, jel imate nešto za mene možda kojim slučajem? Za tebe? Da. I evo, šta hoću? Pa, može ono. Skupo ti je to, brate. Pa nema veze, imam para, brate. Imaš para? Da, YouTube money. I sada je briefing, tako da idemo tamo da čujemo šta će da priča. Takmičari, molim vas, samo malo pažnje, direktor će održati briefing sa vama. Molim vas, budite ljubozni, slušajte pažljivo i ako vam nešto nije jasno, slobodno možete pitati, da ne bi posle bilo nedoumica. Hvala. Povratak posle prekočena pjesa, pazite, povratak nazad, gledajte na sudiju, na pomoćnika sudiju, pjesu kad vas pušta. Jako se slabo vidi, obratite pažnju na tog sudiju. Jump start se kažnjava sa plus 10 sekundi. Nema potrebe za jump startom, pazite na semafor, znate kako radi. Sve ostalo ste manje već... Ako se bude po pravcima vozilo sporo i čekao neki vozač da se prati, automatski u tom treningu se poništava najbrži krug tog vozača u celom treningu. Znači, nemojte pratiti, nekome ide u prilog, nekome ne ide u prilog. U svakom slučaju, nema usporavanja ni na jednom pravcu, nema čekanja. Penalizira se tako što se u celom treningu najbrži krug.
poništava. To bi bio briefing, sad idu kvalifikacije za nekih pola sata u mojoj klasi, pa vozimo. Samo da se digne zadnji štender. Diži štender i odmah. To sam mu rekao i ja. Što si izašao, vrede? A? Gde ti ono? Ma guma, brate, čao. Gde ti ono? Koja čao? Evo. Daj, Miloše, majke ti. 1.7. 1.7. Koliko si izašao? 1.6. Kako ti je bila, je li bila vruća na grejaču stalno? Jeste, dva put nije pustila, ne izlazi. Jesi je, kako se zove, baš merio, ono, skinuo greč i merio da, i da, otišao. Da, 2.5.1.6. Kvalifikacije su prošle bolje nego što sam očekivao. Nisam se zadržavao opet na stazi. Vreme nam je bilo nisko, 1.29, znači 1.29.145. Tako da imamo još jedne kvalifikacije, ali ja ne bih vozio te druge. Tek trku u pola pet ne bih da se, što se kaže, zamaram, da se umaram. Želim da budem maksimalno odmoran i skoncentrisan za trku. Tako da, eto, to je trenutna situacija. Sada je nekih pola 12, imamo još dosta vremena do trke da se odmorimo, da se skoncentrišemo. Eto, došlo. Ovde ćemo malo da gledamo sad kako ljudi voze. I to je to. Za trku ćemo da zamenimo gumu, pošto je gotova, tako da, evo je prikolica ovde sa hidrauličnom mašinom za zamenu, tako da. Mandić ponovo u akciji. Ovo to dižeš na gore. Ovo do ispod. Dobro. I znači ovde stisni rukom i tu i polako ajde. Znači gore vuci i ne ne, stani. Dobro. Čekaj, nije da drži spalati. Čekaj. Aha, kapiram. Znači moraš držati svoje vreme rukom. Aha, okay. Znači tu ti je najvažnije. Pusti malo. Čekaj, pusti ovu nogu. E, aj polako sad cimaj. Šta? Polako ukreći je. Pa ja kao polako, ali ono... E. I stiskaš se pre, ne? Sve. To podigneš. Srednje to. Na dole ili na gore? Na dole. I ovo ti, ne naduvaš. Živ bio!
kažite ćao. Zdravo. Gde si? Evo me na najljepšem mjestu na svetu. Ne, na svetu, u Srbiji, ja se izvinjam, pošto na svetu znamo šta je. Na Balkanu, a i šire. Ovo! Da, ovo ima se pravo. Ovo su pola šest, kažeš. Vesta, dobro. Ovaj, Marijanki došla tamam pred trku. Strano. Dobro, jela sam. Da. Tako da, trka je gotova. Ovaj, ovde bih da odjavim klip. Trka će biti u sledećem klipu zasebno. Tako da, ukoliko vam se svidio vlog... Ukoliko vam se klip svidio i smatrate da je bio vredan vaše pažnje, podržite ga lajkom, podelite svojim prijateljima, recite za Fucking Riders, komentarišite, pretplatite se, odnosno subscribeujte za još ovakvog sadržaja. I lajkite ovaj video, izvinjam se. To smo rekli na početku. I do sledećeg klipa, ljudi moji, vidimo se. Ćao! Thought that I would have, and I flipped it in a double.